Sutra je u Privrednom sudu u Nišu zakazano ročište o Ahamuri 1. maj. U sindikatima ASNS i Nezavisnost očekuju da će biti proglašen stečaj, a svi radnici upućeni na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Pirot. Šta to konkretno znači za radnike? Pitali smo Vladicu Marinkovića, poverenika ASNS. Oni bi trebali znači da primaju, odnosno da primamo po 3 meseci do 12 meseci, zavisno od radnog staža, koliko ima. Kao što znate, znači do 5 godina imaju pravo na 3 meseci, do 15 godina 6 meseci, do 25 godina 9 meseci i preko 25 godina koji ima radni staž prima do 12 meseci. A te zarade su kolike? Tu se prima... Te nadoknade u stvari? Te nadoknade treba da budu, znači, ispod, ne sme da bude ispod 80% od minimalca. Mercatus Textil, koji je počeo sa radom pre nekoliko dana, trebalo bi da uposli do 300 radnika, a Dans je uzeo u zakup deo pogona do jula. Sindikati bi želeli da svi radnici nađu posao. Ako se uspe da se 700-800 ljudi vrati na posao, to će biti uspeh za sve nas. Znači, mi smo svo vreme zagovarali to da se vratimo uz mašine, da želimo da radimo. Ja kažem, sutrašnjim, nadam se, otvaranjem stečaja, pokušat ćemo, znači, kroz razgovore sa stečajnim upravnikom ko bude došao, da tražimo da se što pre ova fabrika i proda. Ovi koji su došli da rade u ovim pogonima, ili imaju oni obavezu da uzmu upravo najpre prvomajce, pa onda ostale, ili nemaju nikakvu obavezu prema prvomajskim radnicima? Upravo to. Mi smo, znači, tražili da u taj ugovor o zakupu pre potpisivanja da se stavi, znači, da su u obavezi da se prvo ponudi posao radnicima Ahamure, pa onda ako, znači, ima potrebe da zapošljavaju i druge ljude. Pre nekoliko meseci, kada je stala proizvodnja u Ahamuri 1. maj, bilo je 1328 radnika. Koliko je sada raspoloženo za rad, a koliko njih misli da je bolje rešenje čekati bolju ponudu na tržištu rada, teško je reći.